Poštovana publika, dragi gosti, da vas pozdravim u ime galerije, da se zahvalim što ste se ovako okupili u velikom broju, da kažem da je ovo poslednja izložba u ovoj godini Društva likovnih umetnika i Pedlekog grada i nove art scene. Nadam se da će ova izložba svakako privući vašu pažnju jer je zaista raznorodna, ima veliki broj autora i isto toliko likovnih poetika. Naredne godine smo već napravili program i mislim da će na vaše i naše zadovoljstvo imati prilike šta da se pogleda. Imaćemo različite izložbe i slike i grafike i skulpture, mozaik, dakle nešto što će imati veliko interesovanje. A o samoj izložbi večeras izložbu će otvoriti Dragana Dragutinović.